Momci i devojke, volite brzu vožnju. Nekada je ministar trgovine Tomislav Momirović vozio svoju bubu svakog vikenda. Društvo mu je pravila supruga Jovana, te su folcikom išli na ručkove i izlete van grada. Nakon dve godine pauze, Momirović je odlučio da ponovo provoza svog ljubimca. Ali ovoga puta društvo mu je pravila ekipa Ali. Vidite šta je auto. 58. godište. 64 godine, 5 godina mlađi od mog oca. Moji roditelji zato znam. Pa dobro ide, krenuo je. Kako ne, kako ne. Znate, ovo uopšte nije pitanje para, ovo je pitanje vremena. Ja sam ga ne svaki vikend vozio, sada ga godinu dana nisam vozio. Jednostavno, znate, morate jako puno dolužiti energije i održavanje. I dok se oldtimer, za koji član Vlade Srbije tvrdi da je najbolji automobil koji je ikada napravljen, lagano probija Dorćolskim ulicama, mi smo uspeli da saznamo kada je Momirović kupio ovaj automobil, koliko ga je platio, ali i koliko vremena ima da ga vozi s obzirom na brojne obaveze koje ima u Vladi Srbije. Ja sam ga pre 10 godina. Moj otac, njegov prvi auto je bila buba i on mi je preneo tu ljubav. Prema oldtimerima. Tako je, pa pre sve prema bubi. Ja nisam neki veliki fan oldtimera, sam veliki fan bube. Ovo je najbolji auto 20. veka, po mom mišljenju ovo je najbolji auto koji je ikad napravljen. Ovo je auto za sve građane. Dobro, sad, ovo je, znači što s ovim automobilom, Nemci su uspjeli da naprave masovnu proizvodnju kvalitetnog automobila. I do danas su oni broj jedan u tom, toj, da tako kažem, toj industriji, toj proizvodnji. Pogledajte koji su put napravili od tada do današnjeg dana. Ja mislim da ne postoji bolji auto. Da su dan danas nije napravljen bolji auto. Sećate li se kada ste prvi put vozili ovu bubu? Ja sam je kupio, ona nije bila u voznom stanju. Znači, morao sam da uložim jako puno energije, vremena da nađem pravog majstora, pa onda zajedno sa njim da deo po deo sređujem. Delovi za ovaj auto nije lako naći, ovo su sve originalni delovi. Pazite, i buba je kroz svoju istoriju prošla kroz nekoliko faza. Recimo, ovaj auto, na primjer, ima akumulator na 6 volti. Kasnije su počeli da se prave od 8, čini mi se, pa onda nadalje. Znači, da biste vi našli sve delove, morate ih tražiti po celom svetu. Ja sam ovo delove nabavljao iz Meksika, iz Londona, iz Nemačke, naravno. I sveći se, kupio sam ga za 2500 evra. Danas se mislim da on vredi više od 30.000 evra. Ali ne bi ga prodao ni za jedne pare. Vožnja možda nije bila brza, ali je svakako bila veoma zanimljiva. Motor, sedišta, blistave felne. Ode je utisak kao da je ova buba još juče izašla iz fabrike, a ne pre 64 godine. Hladan i vetrovi decembarski dan ipak nas je naterao da se sklonimo na neko malo toplije mesto, gde smo iskoristili priliku da ministra pitamo kada je položio vožnju. Sećam se, to je bilo 2001. godine. Moj prvi auto je bio Renault Clio. Naravno, to je kad imate 18 godina poseban doživljaj. Auto mnogo više znači nego danas. Postajete na neki način slobodni, lakše se krećete. Pre toga ste ili išli autobusom ili tramvajem. Ako baš žurite, uzimate taksi, ali taksi nije bio jeftin. I sve to nije bilo baš tako jeftino. Da, pogotovo ako ste školarac ili ste na fakultetu. Znači, vi ako idete taksijem do jednog mesta i nazad, vi ostajete bez jednog dela novca koji vam kao klincu treba. Tako da, kada sam prvi put seo za auto, u automobil, ostio sam tu slobodu. I evo, praktično, koliko to ima? Više od 20 godina vozi. Ali nikad nisam prešao kilometara u jednoj godini kao prethodne dve godine. Kada sam bio ministar građevine, zaista jako puno projekata. I samo u martu sam prešao 9000 kilometara. Jako puno kilometara, ali vredelo je. Mislim da smo radili dobar posao i zaista je vredelo.
E sad kažite mi, s obzirom da je vreme praznika, šta ćete poželjeti građanima Srbije u 2023. godini koja je pred nama? Pa ono što želim nama u vladi, da budu hrabri, da se bore za sebe i svoje porodice. Svi mi možemo mnogo više. Moramo da formiramo jasne ciljeve, da idemo ka njima. Svi oni su potrebni ovoj zemlji, svi oni su potrebni svojim porodicama. Moramo da se borimo za bolje. Uspeli smo da sačuvamo i izgradimo novo dostojanstvo naše zemlje. Uspeli smo da izgradimo zemlju prethodnih godina. Potrebno nam je jedinstvo. Potrebno nam je da svaki čovjek pronađe dodatnu snagu u sebi i da za sebe, svoju porodicu i svoju zemlju uloži napor i izgradi svoju karijeru, izgradi svoju budućnost. I ja im želim uspeha u tome i naravno želim im zdravlja, želim im sreće, želim im da svi mi kao zemlja napredujemo. I mislim da je Srbija na dobrom putu. Kažite mi šta želite sebi i svojoj porodici? Pa pre svega zdravlja i malo više vremena jedni za druge. Trudit ću se da ove novogodišnje praznike provedem zaista sa svojom porodicom. Proveo sam slavu sa svojom porodicom, što nisam godinama unazad. Da rođendane provedem sa svojom decom. Nije malo. Nije malo. Znači, zdravlja i malo više vremena jedni za druge. I to je ono što na kraju krajeva i dugujemo našim najbližima. Pa ništa, srećna vam nova godina, pošto će ovo da se pojavi tad. Sve najlepše od redakcije Dnevnog lista Alo. Hvala puno i svim čitaocima i gledaocima portala Alo. Želim sreću novu godinu, puno zdravlja i uspeha u narednoj godini. Hvala vam puno, ministre. Hvala vama.